Vraćamo se u Među nama, pričamo o tome štite li institucije uzbunjivače ili ih proganjaju. Koja je njihova uloga i jesmo li te uloge kao društvo svesni? Moji gosti danas su Vuk Cvić, on je novinar, ali je i autor analize o uzbunjivačima koju je uradio u saradnji sa Beogradskim centrom za bezbednostnu politiku, a ovde kod nas u studiju je Borko Josifovski, bivši direktor Gradskog zavoda za hitnu medicinsku pomoć, a inače poznat i kao prvi uzbunjivač u Srbiji. Dobar dan i hvala vam najlepše što ste nam došli. I hvala naročito vama, gospodine Josifovski. Nekako je ova priča drugačija kada je čujemo iz vaših usta. I još od te 2005. godine, a vidjet ćemo posle, nije to najraniji datum kada ste vi ukazivali na nepravilnosti, ali ta 2005. jeste bila posebna po tome što je izuzetno primećeno to što ste rekli u vezi lekara koji rade u hitnoj pomoći i njihove veze sa pogrebnicima. Je li urađeno tada bilo šta na osnovu tih vaših dokaza koje ste dali? Nažalost nije. Ta afera nije dobila epilog, iako se radilo o teškom delu protiv zdravlja ljudi. Kako se ispostavilo prema nalazima Komisije za vanredni stručni nadzor koja je došla post festum i koja je zapravo potvrdila ono što sam ja prvo unutrašnjim uzbunjivanjem obaveštavajući Ministarstvo zdravlja koje nije htelo da reaguje, govorio. I to je stvarno bilo, mislim, nešto frapantno, da ljudima nije pružena pomoć u tim odsudnim trenucima kada se radilo o životu i smrti, a da se istovremeno upućivalo, odnosno da se porodice upućivale na usluge privatnih pogrebnih preduzeća. Ali u svemu tome ja sam bio stradalnik. Međutim, hoću da kažem da tu više uopšte nisam ja u prvom planu, odnosno ta moja sudbina, ja sam to svesno uradio. Da je ta afera dobila epilog, ne bi bilo posle drugih afera u zdravstvu koje su ljudi takođe plaćali glavom. Pre svega bih želeo da istaknem tu aferu u Sremskoj Kamenici kada su se prodavala mesta za zračenje obolelima od karcinoma, iako kapaciteti nisu zadovoljavali ni potrebe naših osiguranika. A zatim i ona afera u Kraljevu sa hemodijalize kada su umesto frezeniusovih rastvora iznenada počeli da se koriste rastvori neke domaće firme koji su kristalizovali i koji su povećali smrtnost pacijenata trostruko. I sada vi ovo nama kada pričate, diže nam se kosa na glavi od svega onoga što nam kažete. Vuče, mi ovde ne pričamo o finansijskim proneverama, ne pričamo o stvarima koje takođe jesu važne, ali rekla bih da na nikoji način ne mogu da se uporede sa ovim što je gospodin Josifovski prijavljivao i o čemu je on govorio na vreme. A opet, ne samo da nije dobio podršku, nego sve potpuno suprotno. Je li to inače praksa za uzbunjivače kod nas? Pa ono što sam ja video, prateći kao novinar NIN-a i sada za ovo istraživanje, to je da bez obzira na koji stepen iznosite, od toga da iznosite da neko u nekoj lokalnoj samoupravi manipuliše sa parking kartama, kaznama za parking, do ovako jezivih stvari. Svi ti ljudi koji su savjesno radili svoj posao su bili izloženi progonu na jedan način. Svi, bez izuzetka. Što je stepen njihovih otkrića više ugrožavao taj vrh vlasti, bio i veći progon. To je proporcionalna veza, ali niko nije prošao da nije bilo pritisaka i, nažalost, jedina odbrana tih ljudi, prava odbrana, je bila javnost i profesionalni mediji koji su pisali i izveštavali o tome. Bilo lokalni o tim manjim slučajima, to je jedina odbrana. Drugi nije bilo. Mi imamo retke, veoma retke presude, ja znam za jednu, za poprijevi uzbunjivača. To je iz Novog Sada, ta inspekcija parking kazne, 28 parking kazni.
jedan inspektor je zaštitio da ne budu naplaćene, bio je prijavljen, on je osuđen na uslovnu kaznu. Znači, za jedan od realno najblažih slučajeva desila se posledica. Ima neke posledice. Za druge slučaje čak imamo obrnuto da su uzbunjivači nezakonito hapšeni, što je utvrdila i Kancelarija zaštitnika građana. I to je radila policija, što je najstrašnije. Policija je hapsila svoje kolege nezakonito, zato što su uzbunjivali i ukazivali na nezakonite radnje. Pa i ovaj jedan od posljednjih slučajeva, Milenko Jovanović, i to se odnosi na zdravlje svih nas iz Agencije za zaštitu životne sredine, koji je ukazao da je promenjen način merenja zagađenja vazduha i on je, to se sada dešava, bio izložen progonu. Iako se to dešava, kako da kažem, pred našim očima, nažalost, i dalje se manipuliše s tim podacima, odnosi se na zdravlje apsolutno svih ljudi koji žive u Srbiji. Pa meni nije jasno, odnosi se na zdravlje ljudi onih koji ga progone i na njihovu decu. Mene mnogo toga nije jasno, ali da li je to, gospodine Josifovski, poruka? Je li poruka koju ta vaša sudbina koju nosite? Znači, vama se najdirektnije udarilo na egzistenciju. Vi ste ostali bez svog posla za koji ste se školovali tolike godine. Je li to poruka svakom onom ko primeti nešto, ko pomisli da prijavi nešto, evo ovako ćeš da prođeš? Naravno da je poruka. Ispostavilo se da uzbunjivača niko ne voli. Mislim, vlast ponajmanje. Razumemo se. Tako da je praktično uzbunjivači su ostavljeni na milost i nemilost sami sebi. I to je nešto što uzbunjivače prati. I na kraju krajeva svi smo mi svesni toga. Ali to je nešto jače od nas uzbunjivača. Kada se obraćamo, jednostavno savest nam ne dozvoljava da ćutimo o takvim stvarima, kao što sam vam ja rekao. Je li bilo tada, kada ste prijavljivali te stvari? Rekli smo već, bilo je mnogo slučajeva. Vaš prvi slučaj kada ste prijavili je 1983. kada ste ukazali na tuberkulozu koja se krije među štićenicima doma za decu i lica ometena u razvoju u Stamnici. Ali je li bilo u vašoj okolini ljudi koji su vam govorili nemoj to da radi, šta će ti to, imaćeš samo probleme od toga? Pa nisam se ja to nešto ni dogovarao. Mislim, da su mogli da me odvraćaju. Jednostavno, kada sam video da se to radi i da uvek je bilo prvo to obraćanje rukovodstvu, odnosno nadređenima, ali to izgleda nije imalo nikakvog uticaja, nikad to što se u današnje vreme zove unutrašnje uzbunjivanje i mislim na čemu se insistira u nekim delovima. Na tom redosledu, da. Na tom redosledu. Govorim sada, mislim, osvrćem se i na ovaj zakon o zaštiti uzbunjivača. Znate kako, ne možete da se žalite onome ko krši zakon i koji se bavi nekim malverzacijama. Mislim, sigurno ga vi nećete popraviti time što ćete uzbuniti. Javnost, odnosno to eksterno uzbunjivanje je od velikog značaja, od najvećeg značaja. Ako vas išta zaštiti, to je ta javnost. Mislim, makar će morati da ustuknu, da pregrupišu snage dok ponovo ne udare na vas. Ali eto, u moje vreme, opet moram da kažem, nije bilo direktne zaštite. Nije bilo ni zakona? Da, nije bilo ni zakona. Te 83. godine iza mene su stali profesori medicinskog fakulteta. I naravno, to su bili ljudi od integriteta i nekako su bili na vrhu te društvene hijerarhije. Poštovala se njihova reč. I čak je jedan državni sekretar za zdravstvo ustuknuo kada je tadašnja profesorka sociologije rekla mi ih nismo učili tako. Bez obzira što je bilo prećeno, ali da je bio zakon,
o zaštiti uzbunjivača kakav je sada. Mislim, nema direktne zaštite jer sistem ne želi da zaštiti uzbunjivača. Da se nadovežemo upravo na to, Vuče, da li je to tvoj utisak kada govorimo o Aleksandru Obradoviću, kada govorimo o uzbunjivaču iz Krušika? Je li njemu priznat na kraju status uzbunjivača? Sećamo se toga s početka, da je on bio optuživan da je špijun? Ne, nije mu priznat. On nije optužen da je špijun. Vođena je kampanja u režimskim medijima direktno pod uticajem vladajuće partije i predsjednika. I sam predsjednik Srbije i predsjednik SNS ga je optuživao za tako nešto verbalno. Međutim, to nigdje ne piše, niti se on tereti. On se tereti za odavanje, nije to službena, to je poslovne tajne. Međutim, taj postupak stoji, ništa se ne dešava, jer je bespredmetno, ako je istina, i to je ono što je rekao njegov advokat Vladimir Gajić, ako je istina, ono što je on rekao, to je neuporedivo teže, a vidimo da je istina, jer je to ona prosta matematika za osnovnu školu. Ako uporedite cene koje je iznao, vidimo da je bilo korupcije. A sa druge strane, ako nije istinan, za kako bi ga onda teretili, onda ništa nije odao. Da, ali taj čovjek je i dalje bez posla. A prošlo je koliko više od godinu dana? Se dešava od septembra 2019. Da. Znači, skoro tri godine. On je suspendovan na poslu, mislim, primio četvrtinu plate na poslu. Postupak stoji, taj koji je poveden, nije čak završen ni istražni postupak. To je u predistražnoj fazi, kako se kaže. Vidimo da ga je prvo spomenula Evropska komisija, pa i evo nedavno Evropski parlament je dao preporuku. Međutim, ovdje se ništa ne dešava. Jeste tužilaštvo za organizovani kriminal krajem 2019. kada su svi mediji izveštavali, profesionalni mediji u ovom slučaju, dalo nalog MUP-u i Vojno-bezbednostne agencije da ispitaju to. Međutim, ništa, nema nikakvih rezultata. Vidimo da je ponovljen nalog. Misliš da će se nešto promeniti sa tim ponovljenim nalogom? Ne znam kako će se promeniti. Ako je direktor, recimo, VBA, te vojne agencije, bio jedno vreme, isto vreme, predsjednik banke koja je davala kredite Krušiku, kako će da istraži sam sebe ili kako će BIA da istraži sebe, a dobijala je donacije iz Krušika. Ili kako će MUP da istraži, bez obzira što je sada drugi ministar, jer ovaj ministar koji je sada bio je ministar odbrane koji je davao dozvole za sve te sumnjive poslove i kao ni to ministarstvo odbrane dok je on bio ministar dobijalo je nedeljne izveštaje svih fabrika. Da, opet dolazimo do toga da je odmazda je sve gora, što je korupcija na višem nivou. Pa na višem ovdje praktično treba sami sebe da istražuje, a u to ne verujem. Da, sada kada Stevan Dojčinović kaže ovako, kaže mnogo je veća uloga uzbunjivača i policajaca u aferama Krušik i Jovanjica nego što im se pridaje. Je li ti deliš to mišljenje i zašto je to tako? Nisam razumeo. Da je uloga uzbunjivača i policajaca u otkrivanjima ove dve afere mnogo veća možda nego što javnost zna, nego što im se pridaje. Pa ne bi bilo Krušika da nije bilo tog hrabrog čovjeka Aleksandra Obradovića. Ne bi bilo. I šta je on izdržao? On je uhapšen tajno. Pa je ponovo uhapšen tajno kada je jedan sudija smogao hrabrosti pa ga pustio na slobodu. To se isto dešava i ovdje ima više slučajeva sam ja u ovom tekstu naveo gdje su policajci bili direktno ugroženi, hapšeni od Jovanjice do slučaja Potočari, pa slučaja koje je vodio inspektor iz Niša, Nebojša Blagotić, protiv vlasnika Informera Dragana J. Vučićevića i jednog kuma porodice Vučić, pa je nezakonito bio penzionisan i tako dalje. Slučajeva je mnogo. Tih slučajeva u policiji ima mnogo. To je zastrašujuće što je u policiji donet praktično u formi nekog pravila 2015. mislim propis koji je ugrozio sve njihove uzbunjivače. To je taj zakon o premeštanju na radno mesto koje će posle biti ukinute. Da se ti praktično uzbunjivači iz policije, to su savjesni policajci i inspektori koji rade svoj posao i odustaju od svojih istraga, koji su ih dovele do ljudi bliskih vlasti ili ljudi iz vlasti. I oni su se našli ugroženi još tada. Država
ova vlast je vodila tako tu tajnu kampanju ugrožavajuće, obrnula je sistem, da ceo sistem je napravljen da se zapravo ugroze uzbunjivači. Sad vi nam kažete, vlast ne voli uzbunjivače, ali da li je onda to direktan i pokazatelj stepena korupcije? Upravo odnos prema uzbunjivačima. Jer kada bismo možda naivno posmatrali stvari, pa zar ne bi vlast trebalo da voli uzbunjivače? Ako nam ukazuju na nenamensko trošenje sredstava, ako nam ukazuju, i meni je vaš slučaj i dalje nešto što mi izaziva najveće zgražanje, ako nam ukazuje na to da se ljudima odbija lečenje, da se ljudi nedovoljno dobro leče, da se takve stvari prikrivaju, pa evo imali smo i ove prikrivanja tokom korona krize. Dakle, zar ne bi trebalo da je u korist dobroj vlasti, svako otkrivanje sličnih malverzacija? Naravno da bi trebalo, ali pod pretpostavkom da vlast radi ispravno, odnosno da poštuje postulate prava, mislim, odnosno da je država stvarno utemeljena na vladavini prava, onda bi to sigurno bilo tako. Ovako, uzbunjivači su praktično na braniku. Međutim, ovo bih samo želeo da kažem, ne samo da država ne voli, nego i čini sve. Ja sam prolazio stvarno trnovit put, ako mogu tako da kažem, od vremena kada sam bio proglašen praktično državnim neprijateljem, da sam uzbunio javnost iznoseći neke neproverene istine, ako mogu tako da kažem. I oglašavali su se prvo javno tužilaštvo nenadležnim bez ikakve argumentacije Ministarstva zdravlja. Da bi kasnije i kada sam podneo krivičnu prijavu, odbilo tužioc odbio da vrši istragu, odnosno što su utvrdili advokati Pištaljke uvidom u predmetne spise. Znači ni istraga nije urađena. Ni istraga, ni policijski inspektor, odnosno inspektorka policije koja je bila zadužena za istragu, krivotvorila je nalaze zataškavajući aferu hitna pomoć. Znači, hteo sam samo ovo da kažem. Tretman prema uzbunjivačima je uvek isti. Uvek se udara na egzistenciju da izgube posao. I opet bih se vratio na ovaj zakon o zaštiti uzbunjivača. To je jedno snažno uporište uzbunjivačima. Jer pozivajući se na taj zakon, vi dobijate privremenu meru, što znači da zadržavate to radno mesto. Naravno da ćete na radnom mestu biti šikanirani i provocirani. Ali nećete ostati bez egzistencije. Nećete ostati bez egzistencije. A bez egzistencije ne možete ni da se borite za svoja prava. Jer znate i sami da ti sporovi jako i dugo traju, samim tim i koštaju. Ali tu bi se trebalo napraviti samo jedna, povući se jedna međa između zakona za zaštitu uzbunjivača koji štiti uzbunjivače i institucija koje bi trebalo da se bave istragom. One ne rade svoj posao. Znači, tužilaštvo je to i sudovi koji posle satiru uzbunjivače. I sad, mislim, ne treba poistovećivati zakon o zaštiti uzbunjivača, jer mislim... Sa radom tužilaštva, sa radom tužilaštva i sudova, jer tu je ta... Tu neštima. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Vuče, najlepše hvala na gostovanju. Ovo su priče koje slede u nastavku. Vidjet ćete da li je zbog pandemije koronavirusa stopa smrtnosti od malignih oboljenja veća. Ko je ta knjiška vila koja oprema seoske školske biblioteke? A o prvim nastupima posle korone za Među nama govori. Dolazi nam ovdje u studio. Bajaga.